Pozdrav svima ljudi, danas igramo Geometry Dash, ali ne puna verzija zato što nisam imao para da kupim onaj $1. Evo ovo svi leveli koje ima, a ja ću sve levele pokušati da prođem. Hajmo ovaj Stereo Madness. Da, gleda kako možete kamerati. Stereo Madness. O, ne da mi drugi da pređem. Znači ja nisam vježbao ovu igricu nikako. Čekaj da uključimo onaj bar. Gdje je onaj da? Dobit ću mali copyright, ajt. Dobit ću ja, dobit ću copyright, aj, dobit ću, ja, ti, ne, to ću ja, dobit Stereo Madnessa. Idem avionom, izezam se, da Bog da me puklo ove šike. Šta da radim ne znam, ali to me ne zanima jer sam kao trezan. Fuck yeah! Na 56. posto. Dobit ću mali copyright, aj, ne zanima me zato što je recopyright muzika. Šta? Pjevam, ne znam pojma, još nismo došli do toga dijela, jer ću dobit mali copyright, jaj. Rajka boss, Rajka boss. Da idem, nemam pojma. Ajmo probat ovaj drugi, ovo sam 56%. Da imamo... Moram da reklame budu, ja ću izaći. Još. Neću ući igraš. Izaći. Uće izaći, halo! Šta se dešava? Halo? Viš da piše i samo od Geometry Dash. Da sam tek instalirao. Back on track. Nemo. Back on track. Ovo je teško. Ubit ću se ako ne pređem ovaj prokleti level. Šta da radim, o majko? Fuck yeah, ora. Dobit ću mal copyright. Ne znam šta da radim ovdje. Bit ću mal copyright. Bit ću mali copyright. O Bože, sačuvaj moj bright. Pam.
Haj mennä Stereo Mans. Tuo pari maalaksi. Ovo sam malo upršao. Može, sad ću, oću, pa. Dobit ću, li, copyright, ajd. Ako mene zaboli, ajd. Dobit ću ja. Taj, ne znam štaj, ajd. Idem ja, dobit ću ja copyright, ali sam trezan i nemoj da se zezaš ti sa mnom, jer si ti noob i haker. Jer si ti noob. Ti noob i haker. Što sam ja noob, brate? Da se zezam jer ću dobit copyright. Idemo. Ne idemo. Marću ja zato što nisam budala ja. Nemojte ovo djecu nikad raditi. I nemojte instalirati nikod ovu Rage-anu igricu. Djeco, nemojte ovo instalirati, samo snimam za vas jer volite kako se ja rageam na ovoj igrici, ali voli me briga, zato što vama sam na usluzi kao da ste vi punčevi. A ja da sam jedan mali sluga, nekakvi i sam ja kao sluga vaša, jer sam ja kao sluga vaša, jer sam ja kao sluga vaša, jer sam ja kao sluga... Temboranje, chambalanje, andi banje, mandu kanje. Nemojte ovo djecu instalirati nikad. Vidite, kad se ja rageam na ovoj. Pogotovo nemojte vi klinci mali. No, ja baš nisam veliki, ali dobro, veći sam od vas, ali to dobro, brate. Svim vam dobro. Subscribe, 4 kanala imam, kakvi 4 kanala, 4 suba ja primam, svaki dan ja 4 suba klimam i to je samo suba ne rimam, jer suba imam, ja, 4 suba na svaki dan. Idem ja, ja sam najjači kralj, pam, para, pam. Ja samo rageam i to vi volite jer ja to znam, brate. Ali vi ne znate ovo igrat, nemojte djeco ovo igrat. Nemojte djeco ovo igrat, molim vas, jer će vas zabolit glava i rageati i kompjuter, otiće vam sve. Rageat ćete ko viral crveno. Ja ne volim ovu igricu, ali zbog vas ja ovo snimam. Ora makatasa anabagina malaka ang katikin ng cha akane kong mulang konsa anabeng akana mahinge akato katikin na malaka na maringe akatima tabago na maramalinge akabuta kanin anani. Mislim da sam pričao sad na neki drugi jezik, mislim da je egipatski jer to ja znam egipatski, ali ne znam pojma šta je egipatski jezik, ne znam ni jednu riječ, kamali na arapski, ali učim veronauku, boli me briga, zato jer sam glup ja, šta, ne mogu naučit od te glupe veronauke. Već sam prešao, ali i sam ih prešao, već sam prešao, ali sam ih refrešao.
Ja samo igram i budalešim se kao da zbog vas to radim. Pa to i radim zbog vas. Ode mi sve. Nemojte djecu škidati, ovo sam rekao 100 miliona kvadralijona puta. Ali šta da radim jer sam kao mečka, idem kao zvečka, idem kao mečka. Idem kao mečka, idem, ne kao lečka, brr. Idem avionom, 300 na sat, ma kakvi 300 na sat, idem 2000 na sat, idem ja, brate, do svemira moga, idem, kao jeste tona, pam. Nemojte, djeco, ovo moram skidat. Nemojte, djeco, pa ređati sve, onda će se ređati i polomiti sve, ali to nemojte raditi ko ja, ovo da radite, nešto da se jump. Aj ponovo, majke ti. O, kako pjevam ljudi, ha? Ne pjevam maša. O, kako stiga. Odeš i ne možeš. Oj, sine. Oj. To idem ja, pa ređam. Idem i ređam. Svaki put ja ređam jer sam budala. Ali to, nemojte djeco ovo skidat, zato što sam tam poređao pi. Neću kažem drugu riječ, neću kažem za a. Moko Boži, ja što da radim, nemam pojma jer sam dosta kradim. Berem ovcu, tukam ovcu, berem ovcu i to sve radim ja. Idem kruh, kupio sam jedan kruh i doneso majki. Kupio sam njoj kruh, ona jede kruh, brate, kao svinja. Ona što da radim jer sam ga budala. Idem po 5 minus, idem po kruh, ja. Što? Idem po 15 minus, dobro nije došlo. Pa ja šta da radim, nemam pojma, djeco nemojte skidati ovo, brate. Reklame, slupave reklame, evo sponzor gore, piše sponzor. Čekaj, nek skidam sponzora. Evo sponzora, stvari nije ovo sponzor. Kako će Drmeo biti sponzor, Bože šta čuvaj, aj. A možda je sponzorirao, ja nemam pojma, ali to samo znam, 80 tona, kila, jedan čovjek težio 1000,5 kila, ja. Čovjek težio 1000,5 kilara, bara. Nemojte djeco instalirati ovo jer je jako glupa igrica, ali ovo nemojte sine nikako instalirati zato što se ređam ja i nemojte te skiniti. Idem ja, ideš ti, idemo mi. Nemam ja pojma. Idemo. Bože, sačuvaj, bonžura, bonžur, idem. Opet ovdje padem. Malo me za ovaj frap šta da radim. Evo, do 30 ćemo ići od tempova i ja više neću igrati. Ređa me, oj. Volite nakon duže klipove, ja neću snimati, zato što... A mi se vidimo u sljedećoj epizodi i...